prošlo je više od mesec dana od dve teške tragedije koje su duboko potrese Srbiju i sa čim posledicama ćemo se i dalje dugo suočavati. Posle tih tragedija počeli su i ovi ulični protesti. Umeđu vremenu, država je formirala radnu grupu za podršku mentalnom zdravlju i sigurnosti mladih, na čijem čelu je premijerka Srbije, ali u toj grupi je i jedan broj stručnjaka, psihologa. Članica radnog tela je i profesorka psihologije na Filozofskom fakultetu, predsednica Društva psihologa Srbije, Tamara Džamonja Ignjatović, koji je gošća Dnevnika Nove. Dobro večer, profesorka. Hvala vam što ste ovde. Sad, pošto u toku ovaj protest, pre svega da ga pitam na stranu, sva politička priča, da li sa psihološkog ugla razumete potrebu velikog broja građana da na ulici redovno, već svake nedelje, uporno i najavljeno da će to raditi i dalje, posle ovih tragedija iskazuju svoja osjećanja, frustraciju, mišljenje, grupno, javno, iznose neke zahteve i tako dalje. Pa da, ovo sad polako liči na grupnu terapiju zapravo. Mi već dugo živimo u konfliktnom društvu, praktično decenijama živimo okruženi nasiljem. A ono što je osnovna potreba ljudi je u stvari sigurnost, bezbednost, stabilnost, osjećanje mira i početka da se nadamo nečem boljem. A stalno čini mi se da živimo u strepnji da će se nešto još gore desiti. Tako da se u toj atmosferi ljudi polako osjećaju sve bespomoćnije. I onda kada se desi neki preokret zapravo i kada ponovo počinju da osjećaju tu moć da iskažu svoje osjećanja, onda to rezultira ovakvim protestima gde se ponovo budi neka nada da se može nešto i promeniti. Mesec dana je malo više prošlo od ovih tragedija. U vašoj nauci su jako dobro poznat taj proces. Verujem, posle onog prvog opšteg našeg šoka i neverice, da li smo se umeđu vremenu, da li je mesec dana ovih dovoljno bilo da se suočimo sa realnošću, šta se i zašto zapravo dogodilo i da li je počeo proces oporavka i u kom smeru to ide? Dakle, proces oporavka počinje postepeno, neko kroz to prolazi brže, neko sporije. Pre svega zavisi od toga koliko je dotaknut događajem. Ovaj događaj je zapravo dotakao celo društvo, ne samo neposredne žrtve. Ali smo ga zbog toga tako i doživeli svi, da nas je zapravo sve pomerilo. I mi zapravo moramo postepeno i da se vraćamo u to tu normalu takozvanu koju bi želeli da i promenimo, da ne bude ona normala od pre, nego unapređena bolja. U novu normalnost. U novu normalnost, tako je. I ljudi se zaista postepeno oporavljaju. Moje kolege su tamo na terenu, primećuju kako se deca polako vraćaju u školu, odnosno vraćala su se pre nego što je proglašen kraj školske godine. Dolazili su roditelji, dakle, život se polako zaista vraćao, kako za koga. Naravno da se svi ne oporavljaju, nije ni očekivati da će svi jednako reagovati, pa ni da će taj stepen traumatizacije jednako trajati za sve. Umeđu vremenu, država je osnovala radno telo, vi ste članica u ovom stručnom delu psihološkom, ako se ne varam, polovinom maja je prva sednica bila i to je poslednje, čak i mi koji pratimo sva ta dešavanja iz medija, poslednje što znamo. Šta je dalje radilo to radno telo? Kako ocenite dalje poteze? Jeste nešto odlučili? Jeste blizu odlučivanja? Jer vi, da li vi uopšte na čemu odlučujete? Možete li nas obavestite? Da, mi smo stručni deo tima i mi smo napravili nekakve korake koje smo procenili da će biti neposredno neophodne intervencije, jel? A zatim i neke srednjoročne i dugoročne planove, jer kao što sam rekla, nije nam samo cilj da ova kriza prođe, nego da dođemo do uslova koji će zapravo sprečiti da nam se takve situacije ne ponavljaju. Kako ste vi zadovoljni, vi ste psihološkinja, psiholog pre svega, kako ocenjujete dosadašnje poteze države, kakvi god motivi bile, ono što je urađeno u smislu oporavka od ove kolektivne psihološke traume, da ne govorimo o individualnim bližim slučajevima? U ovom trenutku je zaista, odnosno u onom trenutku kada se sve to desilo, država je zaista
pomogla da se formira to radno telo u koje su uključili stručnjake. Mi ne bi mogli da delujemo da nemamo institucionalnu podršku koja omogućava i ulazak u škole i otvaranje drugih prostora gde se pruža psihološka pomoć. Dakle, nama je institucionalna. Dakle, to radite aktivno, to se dešava. Koliko psihologa je u to uključeno? U ovom trenutku, pazite, tu nisu uključeni samo psiholozi, tu su uključene i naše kolege psihijatri, tako da zajedno radimo, ali ovaj deo koji je više u mom domenu, u tom delu uključeni su i pre svega psiholozi. Ali ceo taj stručni deo tima vodi Institut za mentalno zdravlje, dakle, institucija koja rukovodi i koja inače i u drugim situacijama vodi računa o mentalnom zdravlju. Tako da smo mi tu partneri u tom, da kažem, delu stručnog tima. U javnosti ovdje dosta se pričalo šta treba raditi, sad su različita mišljenja. Različita mišljenja su bila u javnosti među ljudima vaše struke, među ljudima srodnih struka, među direktno pogođenima roditeljima dece iz Ribnikara, šta dalje konkretno u njihovom slučaju u školi raditi i sa decom. Kakva je situacija, iz struke smo čuli podeljena mišljenja, u radnom telu. Vi jeste, na primjer, svi psiholozi, ali ne verujem da svi identično razmišljate. Mi smo svi psiholozi, tu su i kolege psihijatri, da ih spomenemo, jer kažem na kraju krava i delujemo zajedno sa njima na terenu i ono što je jako važno je da se mi zaista dogovaramo. Problem je što u našem društvu se ta konfliktnost zapravo prelama na svim nivoima. I onda kada ljudi imaju različite potrebe, onda i tragaju za rešenjima ili. Jedni hoće ovo, drugi hoće ono, jedni imaju ovakvo mišljenje, drugi imaju onako mišljenje. Potpuno je prirodno da ljudi u ovakvoj situaciji imaju zaista različite potrebe. I deca, i njihovi roditelji, pa i sami nastavnici. Ali je jako važno razumeti da se njihove potrebe zapravo mogu i zadovoljavati tako što im individualno prilazite. Ne može da postoji jedno rešenje za sve. Univerzalno rešenje. Tako da mi tragamo u stvari za tim individualnim prilagođavanjem. Šta će se dešavati u budući, a kada reći o individualnom prilagođavanju, mnogo je dece. Da li se radno telo i uopšte ljudi koji se time bave, bavi samo saniranjem ove traume ili prevencijom da se na minimum svede mogućnost dešavanja u buduće toga? To podrazumeva veći broj ljudi. Ljudi vaše struke, srodnih struka, od škole do nekih drugih institucija. Predsjednik je odmah obećao da će biti obećana odvojena ozbiljna sredstva što od države, što pomenujem iz evropskih fondova koji ćemo dobiti za to da se angažuju stručnjaci. Pomenuto je, to moram da vas pitam, i dolazak norveških psihologa koji su radili sa preživelima iz masakra, Breivikovog masakra. Oni su bili ovde. Da li su korisna ta iskustva? Čuli smo da bi trebalo da dođu i ništa više ne znamo. Da, bili su tu. Ja mislim da je to i bilo medijski propraćeno, ali su nam njihova iskustva zaista bila dragocena. Prvo zato što su oni to prošli pre 10 godina i imali su dovoljno vremena da u stvari prođu kroz sve faze tog procesa. Tako da smo mi razgovarali pre svega onome što se i ovde postavilo kao jedno od ključnih pitanja, a to je kako obeležiti, kakav memorijal u stvari napraviti za žrtve, kako to u školi uraditi, na koji način ili van škole. I o tome smo zaista dobili vrlo korisne instrukcije i razmišljanja. A ono što je isto tako jako lepo bilo, to što niko nije nametao rešenje na osnovu tog iskustva, nego su nas zaista ohrabrili da je to proces kroz koji ljudi prolaze i da se ljudi menjaju u tom procesu, menjaju i odnos prema traumi, a da je on opet vrlo specifičan za svaku kulturu. Tako da oni nisu tu došli da prodaju pamet ili da nam kažu neka gotova rešenja, nego da nas podrže u tom procesu koji nije tako brz i da ne treba da žurimo i da pustimo da se zapravo menjaju ljudi u tom procesu i menjaju ideje i da nigde ne žurimo sa tim. A s druge strane smo se bavili i time, odnosno oni su se bavili time kako su osnovali taj centar za traumu
odnosno za isciljenje od traume. I na kraju da vas pitam, kažete, više puta ste pomenuli, to je proces koji traje. Postoje li neke kratkoročne stvari koje će već deca, na primjer, u školi ili u nekim drugim, evo, mislim da su škole prve, tu kao cilj vaše, onoga čime se bavite i taj uzrast, od ove sljedeće školske godine primetiti kao novost što do sada nismo imali u smislu rada sa decom, nadzora, uvida? Kao što sam rekla, mi imamo kratkoročne mere, to su ove mere intervencije u krizi, a to su već srednjoročne mere, kako ćemo pripremiti školu, odnosno nastavnike, odnosno psihološko-pedagoške službe za podršku nastavnicima i podršku deci i roditeljima. I to nam je sada cilj. U ovom trenutku bavili smo se stvarno intervencijama. O tome se tek sada odlučuje. Tako. I javnost će biti obaveštena. Apsolutno. Hvala vam mnogo, profesorka, što ste govorili za Dnevne nove. Hvala i vama. Naša gošća bila je Tamara Džamo-Njegnjatović, profesorka psihologije na Filozofskom fakultetu.